Danas je 21. veljače, nalazimo se na 9. izvlačenju dobitnika kviza Kaj je Kaj. Danas nam izvlače Gabi i Elvedi, mahnite mi. Gabi, dobro promučke kutiju. Okreni naopačke i odveži. Mislim da će ići bez škara. Ravno složi kutiju. Otvori poklopac i izvuci prvog dobitnika. Prozor, Goran Marinković, 5A. Bravo, pljesak. Dobro. Jesi nutra bacio papirić, izvadi ga van. Elvedine, sad se izvlačiš iz nižih razreda. Tako dugo dok ne izvučeš iz nižeg, tako ćemo dugo izvlačiti. Oblok je... Prozor, Marija Begić, 5A. Bravo, pljesak.